i nisu primetili da je proleće stiglo. Onda se uspavana lepotica probudila i primetila da je cveće procvetalo i trava narasla. A šta je ovo? Nigde nikog nema. Koliko je sati? Proleće je stiglo, a njih još nema. Uspavana lepotice, budi se, budi se. Pa gde ste vi do sada? Nisam imala sa kim da se igram. Pa tu smo, hajde sada svi zajedno da se igramo. koja vodi do čarobnog napitka koja ispunjava sve želje. Ja vidim sve što se skriva. Nama treba mapa koja vodi do čarobnog napitka. Čega treba mapa? Zato što ja hoću da svi u Srbiji čuju kako je neko treba. A ja hoću da više nikada ne zaspim. Uspavane lepotice, budi se. Meni treba mapa. Zato što sam ja mali, hoću da budem veliki i da se svi mene plaše, a ne moja kazio bi kuće, pojeo bi oblak ceo i tramvaj. strašno, strašno, beži odavde.
smo se dočepale mape. Sada možemo da uhvatimo sve junake i bajki i da iskuvamo. Kuvat ćemo sve junake iz bajki. Vile, zabavljajte nas. So this isn't over. Precious heart, feel it. You got it all, feel it. When you forget home, cause this is Africa. Vi ste nešto najzlobnije što postoji u ovoj šumi. Ali ovo nije kraj, zapamtite to. Nećete uspeti u onome što ste naumile. Da nećeš ti da nas pređi, u tome sedi starče. U ovoj začaranoj šumi moje moći ne mogu da koriste, ali ima neko koji ima veće moći i od vas i od mene. Većo, nije sve u čarobnim napicima. Najveća moć se krije u dubini dečeg srca.